Ljudi, trenutno me impenetruje, zašto? Zato što sam se logično mutovao na Discordu, ali iz kojeg razloga? Pa prosto jednostavno, danas sam ponovo odlučio da čitujem. Vi uživajte u videu i ostavite like. Čestite ljudi, kako je što ima, dobrodošli svi u novo video zapisalo danas Impe i Šone grade Spidermana. Tako je, imamo 15 minuta da napravimo Spidermana. Nisi ti meni to rekao? Pošto kako ti nisam rekao, majmune jedan. Aaaa, Spidermana ja konto... Pa halo, pa brat Nemanja napisao, veliki pozdrav za Nemanju, znači veliki pozdrav za Nemanju, znači koji je napisao i predložio da se uopšte ovo danas gradi i pravi. A vi, kao što vidite i sami, ostavite like, znači 4000 234 lajkova, idemo na ovom videu, a ovdje piše lupi sub, znači lupi sub. Impe, halo? Napravio ja Spidermana. Pa dobro, majmune, mislim na super heroja Spidermana, ne na pauka. Ja budale ljudi, moj, pa šta je ovo? E sad slušaj me, Impe, ti možeš da ubiješ ovog Spidermana ukoliko hoćeš, razumiješ? Neka njega je. Aha, dobro, neka ga neke tu. Lajkujte video i gledajte video do kraja da vidite kako će Impe napraviti boljeg Spidermana. Tako je, vidjet ćemo ko će napraviti boljeg Spidermana. Vidi, Impe, od ovaj Spiderman, aktiviraj ti Siri, pa mi možemo da krenimo. Znači, ajde. Jo, ljudi moji, znači, vjerujte mi, halo, drtem fike. Timer for a 15 minutes. Slušaj, Impe. Ajde sam da ona... Dobro. Slušam, recimo, krenu vrijeme, šta da slušam? Nemoj da si vamo pogledao do kraja, znači, dok vrijeme ne istekne. Ja znam tebe. Halo. Eto ti. Čuješ šta ti govorim ja? Nemoj... Dobro, ba, manje, dobro, neću, neću. Dobro, ajde sam ti polako, ti svoj posao, Impe, znači, ništa se ne skiraj. Mene živo me zanima šta ćeš ti da napravi... Uži, manu, ne. Čuti, nemam pojma, ništa mi ne pada na pamet. Ja mislim, ugradimo nešto totalno drugo. Samo ti polako, ništa se ti ne skiraj. Ljudi, kao što vidite, znači, ovo će tu da razumijete, znači, lagano. Uglavnom, Impe, šta treba mi, znači, šta mi treba? Treba mi crvena vuna, jel' tako? Ja, jest. Dobro, treba mi crvena vuna, treba mi ljudi moji, dobro, ovo je super, ljudi moji, op, bravo, to je to, vidite sam šta i kako je, znači, odlično, i evo, Impe! Molim, šta je? Oj, ovaj moj Spider-Man nešto će biti malo onako pokvaren. Čuj, pokvaren. Ja, ljudi, ništa mi ne govorim. Kako pokvaren konjena? A buras, fabrički, fabrička grečka. A, budale. Dobro, ništa, ljudi, se ne skirajte. Vjerujte mi, ovo ima bomba da ispadne. Joj, Impe, bura, znači, ja odvune pravim Spidermana. Od tam, staću i kako ću. Od čega ti praviš Spidermana? Neću reći. Nećeš mi reći, dobro, ne moraš reći. Ne moraš mi reći, znači ja buraz ima da ljudi ma e, halo, vi na kraju ovog videa nemojte, znači da zaboravite da mi date desetku, logično braću svi dole u komentarima. Desetku, desetku majmune, ja njemu dajte dvicu, najviše maksimalno. Sam da vidim ovamo. Ovo si kriki, vidjet ćeš ti kad meni braća daju desetku. Dobro, vidit ćemo, polako, polako. Nemoj da gledaš, majmune, da nešto sam čuo. Što si čuo? Nešto sam te čuo, goriš joj. Nije, pa nije, ne govorim ja, a budale ljudi moj, joj, mislim da sam ovdje grešku napravio, ali ne, veze, sad ćemo mi to da ispravimo. Joj, bral, najgore jesi mi ove šare od Spidermana, eto, to mi je nekako najgore. Dobro, jes. Valja ovo napravit, razumiješ? To je teško, ali hajde. Ja, ljudi moji, šuti, šta će se skontat majmune, jedan majmunski, odlično, dobro je ovo, ljudi moji, što se kaže, od koga je dobro je, za koga je još bolje, mada ja iskreno ovdje bi, znači, braćo... Šta će biti brutalce, pa ti nisi još vidio kako ću ja ovo napraviti, mislim ti nisi svjestan, vjeruj ti meni, znači buraz, ja pravim, ne znam da li ću imat vremena, znači stvarno ti kažem, bit će zeznuto brat, pitanje je da li ću stić, no ja ću brzo napraviti, ali nema veze, brzo ćeš napraviti, jel, aha, dobro, znači ljudi ide sad ovo, pa ide ovo, odlično, pa onda ide opet ovo, dobro, od prilike ćemo mi to, ljudi moji, ovako, znači vidite i ovdje sam se zeznuo, još jedan blok treba ispod, odlično, odlično, dobar, znači ma šta, dobar, sjedi jedan, oho, oho, dobro, i ovdje ovaj fazon da popunimo, to je to manje i više, sam da vidim da li je to u redu ovdje, mislim da nije, mislim da sam se ja stvarno zeznuo, ali greška je u ovdje, dobro. I na kraju gore stavljamo, znači, još dva bloka ova. Koliko još vremena imamo? Eh, koliko vremena imamo? Ja, još 12 minuta, briš ovo 12 sve. Minuta? Šta je reć, ba, Impe? Ma sve ovo, Impe, šta je reć? Ma, ništa, ovo ne valja, šalim se, valja, samo dobro, ljudi, iskreno, ovo sam napravio dobro, vidite i sam, znači, jednako je, gdje je jednako, moj brate, gdje je jednako, jedna ruka manja, druga veća, čuj tu. Ma, joj, ništa mi ne govori, bura, znači, Impe,
Samo ti nemoj da gledaš i to, razumiješ da čituješ. Sad ću ja pogledat odmah. Nema to, nema, halo, nema. Pa brate, kad ti možeš gledat, mogu. Ko gleda, a kad sam pogledao, evo? Uvijek, evo malo pre si pogledao. Gdje sam, kad sam pogledao, je sluti? 100% si pogledao. Nemam ja vremena za to gledanje, da budem iskren. Ja. Znači, idemo ljudi moji sad, ovdje sam grešku već napravio, dobro, znači ovako, dobar, ma da, to je to, bomba. Da vidimo, da li sam ja ovo, ovdje sam se zeznuo, ali ne veze, evo ga ispravljamo lagano. Da li je to jedma, da, ma to je to, Impe, mogu ti reći, i o ljudi moji, šta sad da radim, brać, vidite ovdje problem, znači ovdje trebamo i ovo da zatvorimo, znači sad ja nešto Impe konta, joj, koji ti boje koristiš, jel ti praviš ovaj, aha, rekao da ne praviš slučajno crnog Spidermana. Pošto znaš da ima i crni. Pa znaš da ima onaj Venom. A znam, ali neću, ko će. Ljudi, ja da stavim ovu boju umjesto ove, znači ovu tamniju umjesto ove svjetlije. Čisto da se to malo bolje uklopi, najiskrenije. I također šta bi mogao da napravim. Mislim, pazi, ja, ovo nije teško da se uradi. Vidjeli ste i sami, znači vidjeli ste i sami, nemam šta reći. Ali, ovaj, dobro je. Impe, kako ide i kako napreduju radovi kod tebe? Bolje izgleda, ljudi, pazite ovo. Evo, pokušam još neke blokove da odaberem, ne znam koje ću, šta ću, ali skontat će Impe, no sam problem. Sam polako, no problem, znači samo lagano, smireno, opušteno, oslobođeno, itd., itž, nj, ako me razumijete, znači, ljudi, predlažite nam dole u komentarima raznorazne neke druge ideje koje bi mogli da snimimo. Tako je, pišite. Kao što nam je Nemanja predložio, znači, tako je, tako. Ovaj, ovu ideju, znači, vi možete da pišete šta želite sljedeće, da mi pravimo i gradimo, ako nas razumijete. Znači, dobro, Impe, joj, samo da vidimo. Pogledajte, ljudi, kako je ova boja bolja. Znači, ovo je sad Origi Spidermana, ne, razumijete, s ovom svjetlo plavom. Znači, ne ide ova svjetlo plava, nego ova. Dobar, koliko imamo vremena, kako to ima s vremenom? Vremena imamo još po 9.5 minuta. 9.5, lagano, ljudi, bez žurbe, znači ostalo mi je, mislim, ono, još ovih pofino blokova da zamijenim, ali ništa se vi ne skirajte, samo da ja provjerim nešto. Ništa ti ne provjerava, halo? Dobro, šta je? Majmune, gledaj, ja još te napitam ovom glavu, oću zove. Šta ti je, bolo je stormo? Gledaj, stop. Da vidimo, dobro, znači sad ćemo, ljudi moji, ovdje ovo isto da izmijenimo, znači ajmo lagano. Dobro izgleda, dobro izgleda, stvarno ljudi moji, dobro izgleda ovaj Spider-Man, da valja, ovdje isto ovo izmijenimo i gotovo. E sad, da li unutra da pravim, na čimpe, ja iskreno pravim ovaj kip. Kip pravim od Spider-Mana, ma ja, neki manji kip, razumiješ, sam napravio i ovaj fazon je u tome što sad kontam, da li da unutar kipa nešto postavim. Realno imam vremena, ljudi moji, kako ovaj Spider-Man gotivno izgleda, a? Jo, vidjet ćeš, moj je prebrutala, ne, ozbiljno. Znači stvarno sam dobro gospodin. Ma šta me briga, ovo ne interesuje. Ma da imam još vremena, ne znam šta da radim. Ma nemoj smara, ba, nemoj smara kad sam ti fino rekao, ba. Govorim nešto. Ma nemoj smarat jer sam ti ja rekao nešto, ba, halo. Pa šta me briga, jes tebi dat tek jedinicu. E, treba mi ljudi, moj lantern, ali uzit ćemo, znači, ovaj plavi lantern. Jo, ovdje se ništa ne vidi trenutno, ali sad će da se vidi. Ja se nadam. E, vidite ovdje, znači ovdje sam možda mogao malo da popravim bolje. Ovo ono, te neke, mislim, te neke fore i fazone da uradim. Uzet ćemo ovo. Dobro, ovo ćemo realno da srušimo, ovo nam ne treba. Čisto da dobijemo malo na prostoru, ako me razumijete. Joj, brate moj. A realno ne bi ja ovdje ništa posebno radio. Idemo dobro. Do, znači vrata. Tako vrata. Im padine. Šta ti je, šta radiš ti? Šta tako radiš ti? Ja sam ovdje ljudi ovo uradio, ali ne znam zašto sam uradio, što je najjače svega. Znači to je to. Super, malo idealno. Malo idealno. Joj, pasite sad ljudi moji ovu. Pasite sad ovu braćo. Idemo gore skroz do vrha. Znači ovdje, evo ovdje je glavuđao. Gore u stvari glavuća. Šta još da dodam, šta još da dodam? Joj, Boraz, šut, ništa ne govori. Ovdje ćemo dodati ovih plavih torčeva. Nisam baš siguran. Znači, op. Šta je pametno. I ovdje ću da dodam jedan spawner. U stvari, jel mogu spawner? Ja ne mogu, moram ovo ljudi moji. Znači, moram ih ovako da dodajem. Možda nešto od andesajta. Uzmi im te andesajt. Ovdje ti Impe, kad uđeš da vidiš šta ima, šta se dešava, razumiješ? Ma nigdje ja ne ulazim. Znaš kako me zanima da uđem. Ali u survivalu moraš ući. Ma jako me zanima da uđem. E, to je to ljudi, znači realno, a dole ćemo postaviti čisto reda radi ovako jedan plavi, jedan crveni krevet, znači op, znači u boji Spidermana, logično, uzet ćemo sajnove, sajn.
Joj, šta još da dodam? Ajde, koliko imamo vremena? Znači, impe, potrudi se. Brato, imamo još 6 minuta, ja završim 6 već. Minuta, ozbiljno. Kud ne napravim nekog malo većeg. Jo, čuj, impe, i kod mene je mal kip, ljudi, ne dajte mi lagati. Ej. Znači, ma jaba, skroz mal kip, sam da uzmem u pecicu, još da postavim i to je to, buraz, ja mogu reći da sam, mislim, ono, možda neka, reći neka, da ja završio. Imam, skonto sam nešto novo, tako da šta sam ti bilan skonto? Vidjet ćeš. Šta si ti skonto, nemoj ti kontakt ništa, majke, znači nemoj zezat, treba mi opet ovaj lentar, ljudi moji, znači nuske riki, ovako ćemo, ali ćemo uzeti ove lance, znači lanac, pa ide to, pa ide lentar, da bolje izgleda. Mada realno, ajde, ovo je čisto fore radne, razumiješ da tu kao ima neka prostorija, ovo ono, i manje više, samo sekund, ljudi moj, barrel, znači da dodamo i barrel 1, evo ovdje ćemo da dodamo, to je to, sad je stvarno gotovo, znači ne znam više šta bi uradio. Gradiš one, znači, šta bolan grad? Detalje neke, ja hoću još da gradim. Evo ja gradim, buraz, dodat ću malo, ljudi moji, ovaj, ovdje paučini, čisto reda radi. Znači, ko što dodajem, ljudi, ono lišće, tako ću sad ovdje paučinu dodatno konjek. Znači, da malo bolje izgleda, pa da nije loša ideja, neka ga lagano, samo možda mi ovo ovdje nema tako nekog smisla, ali ne vezi. Dobro je to. Tako, idemo. Dobro je to. Dva. Impe, halo, molim. Rec ti ako završiš, a nije slobodno. Može, ništa s njime skiraj, reću ja tebi, imam još vremena, pa želim da iskoristim, znaš. Jo, pošteno, bras, pošteno. Hoću dodatne bodove. Dodatne bodove hoću. Sam ti polako, znači nuske riki. Iskreno, brate. Može, onak ne mogu. Ja, ne moš, ljudi, kako izgleda ovo moje, šta vi mislite, braću? Mislim, paste, i ovo je ono okej, razumiješ? I ovo je okej, tako da, u suštini, to je to. Ova, vidite, mogu sam ovdje ovaj znak kao isto u crno možda da napravim. Ali mislim da nije znak zapravo na leđima u crno, nego da je baš u crveno. Ali ajde čisto reda rad, da ne bude da ništa ni, razumijete, ovo ono, da sam nešto napravio. Čuj da ništa nispa, što se radi onda ti ako ništa nispa? Pa majmune, mislim na to da ništa nisam ovamo, razumiješ, unutra radio. Aha. Na to ja mislim, jel tako, ljudi? Aha, ovo ne valja, okay. Znači vraćamo na fabriku. Okej, okay. Šta? Ma šutni, šta mi govori. Da li ti gradiš Impe, mene zanima? Iskreno ti budem, znači, ja sam, Impe, stvara ako možeš požur. Brote, nemoj me nervirat. Kontam da, kontam, ma puno vremena, buraz, vjeruj meni, karpet. No, druže, ne, ja više šta ljudi imaju ovdje, ne, stvarno, ostalo je sam da sačekamo impeta, evo ovdje ću malo dodat ovog karpeta i to je to. Znači, čisto reda radi, evo i po glavi, malo ćemo ovdje da dodamo. I ti prvo dolazi ovamo da vidimo ovo moje. To je to, sam da ga podebljam, što ne, on je gotov. Ajde, ne imam ja više šta stvarno, znači, evo dodajem karpet ovdje, čisto ljudi, stvarno, više ne znam šta bi, razumijem. Znači, nemam predstave nikakve, možda evo još malo ovdje ovaj kap ja da proširi. Evo ja sam uskoro gotov. Ajde ti uskoro, Bolanko, da gradiš Eiffelov toranj, a ne minijaturnog Spidermana. Znači, ja ne mogu da vjerujem. Pa minijaturnog, ja, pa nije valjda, razumiješ, kakav će biti? Jeste, ali ja ne gradim samo Spidermana. Jel to? Dobro je. Ja. Sam polako, znači ljudi, samo opšteno, smireno, oslobođeno. Ovdje ćemo unutra još malo karpeta da postavimo. Joj, buraska, ti, stvarno nemaš ti pojma koliko bi meni odgovaralo kad bi ti požurio. Eto. Pa, blagi hajde, vezini. Evo, stani, evo. Ljudi, znao sam ja što ovdje preskočio. Mislim da nisam. Završit ću, evo, bukvalno. Ajde, bolam, završi, majmune. Evo, završio sam. Gotovo, jel? Ajde, dođi vam prvo da vidimo moje. Prvo tvoje. Ja. Majmune jedan. Šta je, majmune? Šta je ovo, kad napravi ovolikog Spidermana, jesi ti normalan čovjek? Što kad napravi, buras, pa imao sam... A kad ga napravi, druže, skin Spidermana? Ovo je skin, ba, Impe, skin Spidermana, šta je fazo? Ja skin, ali za 15 minuta, ma što je za 15 minuta? Ostalo, evo, 2 minute još, znači napravio si ga za... Ma zamanjen sam ga napravio. Za 12 minuta sam ga napravio. Ja od vam da vidiš, ima je unutra, vidi ovo, dođi vam. Vidiš, tu sam malo napravio kao sobica ovo ono. Razumiješ, dobro, nema ništa od vamo. I to je to, a? I ima ovdje u glavi sam što nešto napravio. Što sam napravio, unutra pravio čovjek, kuću Spidermana. Evo ovdje, Impe, aha, evo Spidermana. Aha. Uđu survival ako hoćeš, pa ostan tu. Neka, hvala. Dobro, neka, hvala. Sad, iskreno, dobar, ajde. Dobar, vrate, ali ne znam šta bi trekao, običan keep Spidermana. Pa što hoćeš, bolam? Ne mogu specijalno dati ocjenu, neku, samo su, mislim, napravio velikog Spidermana. Dobro, ja, ajde da vidim okay. Ovam. Ajde vidiš, pa dobro izgleda tvoje, bolam. Dobro tvoje izgleda. Gle. Šta je ovo, Impe? Šta kao? Ovo je Venom. Ovo Venom. Pujo.
Dobro, ako je ovo Venom, znači odlično. Dobar je i Spider-Man, iskreno za ideju desetka. Za ideju. Pa meni je bolje hvala, i tvoje hvala. Ispalo. Čuj. Još sam ja čitavo imp. Halo. Šta si? Pa uzeo struktur blok ovaj, postavio dole ovo ono sve preprimio Šure. Prije videa i začitavo, a? Ti si čitavo. Pa ja, pa, a realno, brate, koliko sam vremena imao, mogo sam... Ali te nogom nabijem i začitujem te nogom, pa kako ti nije sramota? Ali imao sam impe vremena, bolan, koliko... E, slušaj, koliko ja više nisam znao šta bi sa sobom, razumijel? Ja da sam krenuo odnuli, ja bi njeg napravio, evo istog ovakvog, vjeruj meni. No, stvarno, nije ovo ispalo kako sam konto. Veliki je Spider-Man, pa sam konto kako sam ga ovako brzo napravio, ali ti si čitovo, čitovo, mislim. Čitovo, ljudi. Ne, vezi, ništa, dobro je ispalo, znači koga je dobro je, za koga je još bolje, ljudi, iskreno se nadam. Ti što sam napravio, bez čitovo. Pa vidio sam, dobro je ispalo, stvarno, dobro je ispalo. Ništa, ljudi, to je to što se tiče ovog videa, vi posjetite kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.